Da se radom i upornošću može pobediti hendikep i stvoriti blistava sportska karijera, dokazuje Dane Korica. Rođen kao treće od šestoro dece u siromašnoj porodici u selu kod Kutine, Dane, uprkos sa teškoj bolesti u detinjstvu, uspeo da se izdigne i ostvari vrhunske rezultate u atletici. O tome u obraćanju govorio autor monografije. Zamislite dečaka koji nije mogao da hoda, koji je 8 meseci ili 9 meseci ležao u koritu, onom gipsanom, koji je za to vreme dobio plućnu bolest, koji je to prevazišao. Zahvaljujući čeličnoj volji, ali izuzetnim ljudskim osobinama, Dane je postavio rekorde koji decenijama nisu oboreni. Rezultat na 10.000 metara, 27 minuta i 58 sekundi i dalje je šesti rezultat u svetu. Po završetku takmičarske karijere ostaje u kraljici sportova kao trener, selektor i funkcioner. Sam Dane, skroman, kaže da je želeo da motiviše mlade i pokaže im kako se, kad čovek ima cilj, mnogo šta može uraditi. Čovek nikad nije beznadežan. To pre svega mladima i onima koji su na neki način oštećeni u svom životu, da li je to neka povreda ili neka teža povreda, uvek ima nade, uvek i u tom tunelu gde je mrak, uvek ima neko svetlo, samo čovjek treba da bude uporan i da to želi. Pomoćnik gradonačelnika Andreja Mladenović istakao je da je Korica tokom 50 godina karijere postigao mnoge uspehe. Najvažnije, kaže Mladenović, to što nas je naučio da pobeda može biti normalna i očekivana. Listajući ove fotografije, možemo da kažemo da nas je Dane za ovih prvih 75 godina svoje karijere i života naučio da je pobeđivanje nešto što treba da bude normalno i na što treba da se naviknemo i da ćemo i ovu trenutnu situaciju u kojoj se ceo svet nalazi, svi zajedno pobediti. Monografija Dane Korica, priča o atletskom junaku našeg doba, treba da nas informiše, motiviše i pokaže kako se iz osnovne škole u Kutini može stići do doktora nauka.